Hvala, moje ime je Stefan Drašković, ja sam personalni trener, savjetnik za iskrenu, muž, otac, bivši džudista, bivši bodybuilder. Ajmo ćemo malo da vlogujemo. Šta to znači? To znači da ću malo da se krećem i da pričam. Dosta sam bio statičan. Sedao sam u kancelariji, ovako snimao sam i nisam davao baš neke konkretne odgovore. Danas ćemo da pričamo jednu bitnu stvar. Kako trening postaje nešto više? Kako prelaziš put početnika do nekog ozbiljnijeg vježbača? Tema je jako zanimljiva. I misle da je ta motivacija neka bitna stvar. Ono, nema motivacije, ne mogu na trening, nema motivacije da se bavim sobom, nema motivacije da učim, nema motivacije, nema motivacije, bla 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 bla. Prvo što moramo da znamo jeste da je motivacija direktno vezana za akciju. Da, ukoliko ne, akcijamo, motivacija će da bledi i da ne staje. I ako se desi da se motivišemo u nekom trenutku van akcije, iskoristi i odmah kreni. Prosto. E sad, zašto je pominjem? Zašto? Motivacija igra jako malu ulogu u mom životu, prosto volim da osetim da sam motivisan, ali je ignorišem i ne potrebljavam kao bitan subjekt, bitnu stvar, bitno nešto za moje postojanje ili moju funkciju. Zna se stvari koje mora da se odrade, zna se stvari koje su neophodne da se odrade kako bi postigao određene rezultate koje želim da postignem. Prosto je. Time se držim, time se vodim i ignorišem postojanje ili nepostojanje motivacije. To se zove, ajde. To je malo i više od discipline, konstantnost, to je stanje uma. To se stiče vremena. Ajde pričamo o motivaciji u treningu. Motivacija prvo, na samom početku tvog treninga postaje nešto što ti dolazi iznutra. Pa ti s polja pokušavaš da iskoristiš tu energiju. Proći će x dana, 20 do 30, i taj osjećaj unutra će da se ugasi. I uglavnom u tom periodu ljudi prestaju da treniraju. Nedostatak rezultata, nedostatak vremena, suviše obaveza, bla bla bla, ili suviše teško, ili jednostavno neznanje o samom treningu, ishrani ili kojem god drugom sektoru u životu, šta god da ih ugrozi, oni će da isključe trening iz života. E sad, ukoliko dovoljno dugo ostanemo ili se posvetimo cilju, onako istinski budemo željni rezultata, da budemo zgodniji nego što jesmo, da ne budemo više mlohavi, debeli, da ne budemo više pljosnati pozadi, da ne budemo više sa muškim sisicama ili jednostavno da budemo boljeg zdravlja i posvetimo se izuzetno tom cilju, kroz x mjeseci, godina, motivacija kreće da menja oblik. Šta znači? Dolazit će, odlazit će, ali onog trenutka kada ti kao neko ko je ozbiljan vežbač, to je ozbiljno fokusiran, ne pričamo početnik o srednjem ili naprednom vežbaču, već pričam o ozbiljnom vežbaču koji zna kuda je krenuo, ima neki plan i radi sa tim planom. Uđeš, radiš seriju, tvoja motivacija je prisutna. Taj trenutak je zlata vredan. Taj trenutak se isplati čekati i jednostavno svi ozbiljni vežbači ga imaju. Daj sebi dovoljno vremena, budi dovoljno prisutan i imat ćeš. Kreiranje navika kao bitna stvar na tom fitness putovanju, možda mnogo bitnije nego sam trening. I iskreno, zašto? Zato što na putu kreiranja svojih navika stičeš ono što ti treba. Disciplinu, karakter, jači karakter. Kreiranjem dobrih navika stičeš bolje mentalno stanje, sposobnosti. Čekaj da tuče. Koje su ti neophodne da vladaš situaciju? Manje više, svako od nas ima problem sa tim lošim navikama. I one se vrlo često gomilaju mnogo lakše nego ove nove. Ja verujem da ti si ono što su tvoje navike. Ukoliko sebe formiraš prema lošim navikama, ukoliko ideš za njima, da se prepuštaš trenutnim zadovoljstvima, hrana, piće, droga, da će jednostavno tako i da ti bude. Ako ćeš da izgledaš, toliko ozbiljno vežbač ćeš da budeš, toliko će ozbiljno ljudi da te shvataju. Ali ako se fokusiraš i jednu po jednu naviku primeniš, vrlo verovatno možeš da očekuješ nešto više iz cele te priče. Ovo su, bato moj, top 3-4-5 navike. Nisam siguran koliko ću sada ti dam saveta. Šta od navika da odmah implementiraš, da su lake za primjenu i lake za upotrebu i neophodne za tvoj napredak na treningu. I ovako, prosperitet u životu. Bravo. Prva stvar, legni na vreme. Jedan od najtežih
trenutno, mislim, fizički izuzetno laka. Trenutno možda najzahtevnija stvar kod svih ljudi jeste da legnu na vreme. Ne zato što su u nemogućnosti da legnu. Postoje ljudi stvarno koji rade treću smenu i jednostavno zbog male dece ne uspevaju to da ishendluju. Ali većina nije baš u toj situaciji. Tako da gluposti sa tim ne stižem da legnem na vreme ili ne mogu da legnem na vreme. Batali, molim te, ne mogu da te slušam. Legni na vreme, legni pre 10 i omogući telu da se bolje oporavlja. Samim tim što ćeš telu da omogućiš da se bolje oporavlja, omogući ćeš mu da bolje trenira. A kad bolje treniraš, možeš da očekuješ kvalitetnije rezultate. Logično. Druga stvar koju odmah moraš da primjeniš jeste planiranje, to-do lista. Ajde, može da se, ja je isključivo cenim i obožavam to-do listu, jedna je top 3 stvari u mom životu koje trenutno radim i koje mi donose isključivo veliki benefit. Recimo ovako, ustao si ujutru, ne znaš di ćeš, levo ili desno, ne znaš šta te čeka, ne znaš gde ćeš da budeš u koje vreme toku dana. Ne znaš jer nisi promislio o tome, logično. Ajde sad malo da stavimo sve na papir. Uzmi jedno blokče, lepo ima da se kupi za 300-400 dinara, uzmi jednu lepu olovku i svako jutro uz prvu kaficu zapiši sve svoje obaveze u toku dana. Zapiši šta te čeka tog dana. Od hitnih, od bitnih stvari, zapiši odgovore na 3 pitanja. Prvo, šta mogu da očekujem? Drugo pitanje na koje bi trebalo da odgovoriš svako jutro. Kako ću da se ponašam kada mi se stvari dogode? Kada mi se određene stvari dogode? Pa one stvari koje si pisao da očekuješ da ti se desi tog dana, napiši kako ćeš da reaguješ na njih. Stavi sebi standard, postavi sebi mogućnost, stavi sebi misao u glavu za neprilike koje mogu da ti se desi. Treće pitanje koje trebaš da odgovoriš jeste kako da budem najbolja verzija sebe. Tu napiši šta je sve neophodno da uradiš da bi ti bio najbolji što možeš da budeš. 3 pitanje, to do lista, promisli o treningu, promisli u ishrani, u to do listi i daj sebi zadatke koje mogu da ti omoguće da se bolje hraniš, da bolje treniraš i da održiš korak ka svom napretku, ka sticanju nekih dobrih navika koje će da ti omoguće da ti dobro izgledaš, da budeš jači, da budeš bolji, bla bla bla. Sljedeća stvar koja te transformiše iz jednog nivoa u drugi nivo vežbača je promjena mentaliteta, načina razmišljanja i samodisciplina. Pričali smo o disciplini nekoliko prethodnih videa. Samodisciplina je nešto što prethodi tome. Šta znači? To znači da ti da bi bio veći, bolji, kvalitetni vežbač, morao bi da promeniš način svog razmišljanja. Šta to znači? To je, brato moj, kako najlakše ti objasnim, da počneš da razmišljaš o tome šta ti tačno fali. Šta to tačno trebaš da uradiš kako bi bio taj neko. Taj neki vežbač. Da ostaneš istrajan i uprkos nedaćama i uprkos izazovima koje ti život pruža. Da ostaneš dosljedan svoje reči, da tvoja reč nešto vredi samom sebi, to jest tebi, pa i nekom drugom. Da kad kažeš nešto, to stvarno to znači. Da ako kažeš danas ne jedem ceo dan, danas ne jedeš ceo dan. Da ako kažeš danas radim 4x10 ponavljanja maksimalnog opterećenja koje mogu da podignem taj broj ponavljanja na čučnju, to stvarno radiš. Ne samo da kažeš. Disciplinuj se, samo disciplinuj svoj mozak, samo disciplinuj svoje postupke, samo disciplinuj sebe od jutra do mraka. Postavi sebi pitanja šta to dobro radiš, postavi pitanje šta to loše radiš, postavi sebi pitanje kako možeš da budeš bolji svakog dana. Svakog jebenog dana pitaj sebe, gledaj se u ogledalo i kaži: Burazeru, gledam te, ti si kurac, možeš mnogo da budeš, ali si jedna mala pičkica, plašiš se. A kako dolaziš u tu situaciju da očeličeš svoj um, da zapneš, da promeniš svoje mentalno stanje? Tako što sebe iznova i iznova stavljaš na iskušenja. Tako što sebe izazivaš. Prolaziš kroz određene mini torture priređene samom sebi. Jači trening, neki testovi, odricanje u hrani, religijski post, običan fasting, nešto što će da te čačne toliko da proveriš sam sebe i da vidiš čega si napravljen,
što više tih izazova sebi stavljaš, to ćeš ti da budeš jači, bolji u glavi. Plato, ili ti prevazilaženje platoa. Plato ti, to ti je ona, onaj trenutak u treningu gde ti kao vežbač dolaziš do određenih granica. Jednostavno dođeš do određenih granica. U kilaži ne možeš ispod toga ako skidaš kilažu ili određenu kilažu kilaži koju podižeš na određenoj vežbi je to što si do tog pika svojih mogućnosti trenutnih. Dolaziš do, ajde, platoa nekog fizičkog izgleda koji si želeo postigneš pa ne možeš da prebaciš. Stagniraš, da tako kažem, stojiš u mestu. Kad se to desi, postoje dve stvari koje ti moraš da znaš. Prvo, da si postigao maksimum sa tim sistemom treniranja koji sad praktikuješ, sa tim sistemom ishrane koji sad praktikuješ i sa tim sistemom ili sa tim načinom života koji sad imaš. Šta bi trebalo da radimo? To znači da svaki naredni napredak od tebe zahteva određenu žrtvu, znači zahteva od tebe da se više iscimaš. Pa samim tim, taj sistem treniranja od tebe zahteva možda malo bolje planiranje, malo drugačiju selekciju vežbi, malo više fokusa na određene sisteme treniranja koje mogu da ti pomogu, možda malo više edukacije o samom treningu. Način ishrane takođe, možda od tebe zahteva malo više odricanja od hrane, možda malo više, malo veći unos proteina, možda malo manji unos ugljenih hidrata, možda pedantnije vođenje ishrane, to jest beleženje tih kalorija. Može to da znači, može da treba stepenik napred da zakoračuje se ishranu. I način života, možda od tebe sve to zahteva da bolje spavaš, da više tečnosti unosiš, da se malo više oslobađaš ili malo kvalitetnije se oslobađaš stresa, da jednostavno radiš više na sebi. I još jedna stvar koju moraš da znaš kada se desi plato da je važno, jeste da možda je samo došao trenutak da odmoriš i odradiš jedan mali deload, odmoriš jedno 7 dana, totalno ili sa manjim intenzitetom treninga ili sa manjim intenzitetom dijete i samo se vrati na stazu na koju si išao i probaj da nastaviš dalje. Ili jednostavno redukuj celu stazu pa kreni nekim drugim putem. Te dve stvari mogu direktno da menjaju, ajde, granicu tog platoa. Bato, si čuo za tehniku? Lakat u dupe. Kako nisam? To je moja čuvena tehnika. Oslobađanja bolova u dupetu. Ima, u brate, ima i šut u dupe, to je efektivnije. Nije, nemoj šutiti. Prođe, brate. Drži, snimi me kako zabadam lakat u dupe. Kao što sam se prošao, Stefana, šta je to? Vato moj. Lakat, zlatni lakat. E sad, vrlo prostim potezom, lakat ubadamo dupe i da te čujemo jauk. Ne prestajemo da tražimo. Jedan, dve. Znači može to i pati. Šta ti je par, Bato? Istu vežbu, istu muku, dele. Kome teže, Comi? Vas. Zašto? Ništa nije teško. Zašto njemu teže? Zajebava te, Bacena. Dobro jutro. Vlog nastavljamo u drugom danu. Mnogo obaveza, mnogo dobra tema da se obradi i jednostavno prosto moralo je naša da uleti u drugi dan. Jutro je 5:20, ja se spremam da treniram. Sad bi tu neki treneri prosipali neke priče kako mi influenceri u suštini lažemo da ustajemo u vreme koje ustajemo. Kako u suštini ne radimo to što radimo, ali ono istina je manje više da oni samo nisu sposobni da to shvate, a ne da to urade, pa tako priče. Ishrana, kao jako bitan faktor da za dolazak do rezultata, treba da postoji u tri nivoa. Prvi, početnički, opšti, pa čak šta više ne mora ni da bude početnički, treba da bude opšti nivo koji će svako moći da obavlja bez problema,
na to gde se nalazi, šta radi, čime se bavi, koji su mu rezultati, kakvi su mu rezultati, jednostavno nešto što bi svako od nas trebalo da zna da je bitno u ishrani kako bi, ajde, postigao određene zdravstvene fizičke rezultate. Naravno, svaka nova promjena, kao što sam rekao, zahteva više žrtve i više taktike i znanja za dolazak do rezultata. Pa ajde počnemo ovako. Početnik sam po sebi mora da posjeduje određene stvari kako bi sa početničkog mesta, to je određene skillove, veštine i navike oko ishrane, kako bi sa početničkog mesta prešao na početničko mesto. Prvo, treba da zna koliko tačno obroka ima u toku dana. Ne može danas da jede 3, sutra 4, preksutra 5, pa opet da jede 1. Jednostavno mora da zna koliko će obroka da ima u toku dana. Druga stvar, sve je puno zanat. Druga stvar, taj početnik mora da zna šta su ugljeni hidrati, to je koje namirnice su puno ugljenih hidrata, koje mastima, koje proteinima. I svoju ishranu da bazira na visokoproteinskom unosu. Kada je to uspostavio, treća stvar koju bi trebalo on da zna ili da primenjuje jeste da bira namirnice visokog kvaliteta ili namirnice koje nisu prerađene, koje imaju visok nivo određenih makronutrijenata, koje imaju visok kvalitet, da se potrudi da te namirnice pribavlja od poznatih izvora i da te namirnice ne budu dovežajne jabuke iz Argentine, nego jednostavno ako si Smederevac, izvolite, imamo toliko jabuka u okolini, kupuj Smederevske jabuke. Mnogo su bolje nego iz uvoza. Sljedeća stvar na koju bi se ja fokusirao kao početnik jeste da tu i tamo preskočim neki obrok. Zašto? Zato što, ajde, sada sam što ako iskreno propušta uvek jednu stvar, a to je da sve što jedemo jeste opterećenje za stomak. Sve što pojedeš, tvoj stomak mora da stvari, treba ti to ili ne, jednostavno to mu je posao. Danas imamo neke otkazne serije, bit će to zanimljivo. A pošto, brate, ima posao, kao i svaki radnik, mora da ga obavlja. Nekad se umori. Kad se umori, preskoči neki obrok, udari fasting, može 24 sata, odmori stomak jer će bolje da te sluša sljedeći put kad budeš unosio hranu. Kada si uspostavio kontrolu nad svojom ishranom, kada si naučio šta su ugljeni hidrati, proteini, masti, gdje se nalaze, kako da dođeš do njih, u tom trenutku postaje, bato moj, zanimljivo i ti hoćeš da pređeš sa levela 1 na level 2. Level 2 od tebe zahteva 80% posvećenosti merenju hrane. 20% ne, 80% posvećenosti iz odabiru hrane, 20 ne. Samim tim znači da ako hoćeš da pređeš s početnika na neki drugi nivo, broj 2, moraš da žrtvuješ vreme, moraš da žrtvuješ vreme za pripremu, za vreme za edukaciju u hrani, vreme za, ajde, proučavanje recepata. Kada si to shvatio, kupi jednu dobru vagicu, jedan dnevnik, svesku nije bitno, ili skini aplikaciju MyFitnessPal, i izvoli, izračunaj potrebnu količinu nutrijenata da dođeš do tih rezultata i trekuj. Može, može, što da ne?